Moja uloga, lokalni neki tip iz mesta, tu Staklorezec, koji više ide po mestu tako i dokoniše i malo sa ocem se nešto nadmudruje, ali sad neće da radi više, hoće onako da živi taj život nekako bezbrižno, što uglavnom jeste danas neka problematika mladih. Da neće malo se pomoći, nego više hoće malo na neki olako da dobiju sve. Tako i on hoće olako da dobije ljubav, hoće da dobije olako sve. Nego što treba da se potrudi baš onako dobro za to. Tako da, eto.